Partizana. Da, Mikić je zaspao i ono što si rekao, nije lako bilo Dijarije. Nije lako da se pretvorio to u gol, ali bila je dobra šansa da Borka na drugoj strani. Evo velike prilike! 2:0! Vodi Zvezda 2:0! Kastalica je strelac, proigravanje Borke, zaspala je obrana Partizana u ovoj situaciji, a Kastalica je dokazao ono zašto je ušao, hitrinu i brzinu, jednostavno kasnije, čini mi se malo i Stojković, Kastalica je vrhom kopački uspeo da tu loptu provede ispod njega u gol, ali Zvezda u 76. minutu stiže do velikih 2:0. Sjajna lopta Borke u pravo vreme u prostor. I pogledajte kako je Ermičić pobegao ovde Kastalica u poslednjem trenutku ispružio tu nogu i gurno ispod, odnosno pored Stojkovića. Lepo proigravanje Borke, zaista ovde Rnić, kasni polano i Stojković, a Kastalica veoma snalažljiv, eto, Zvezda na ovom meču iz dve prave šanse daje 2 gola, na drugoj strani Partizan ih imao više, ali nisu bili efikasni. Sada je ovo zaista velika prednost Crvene Zvezde pred revanša koji da je zadrže. To je ono što mnogo puta pričamo u fudbalskim prenosima, bez obzira ko igra, kada se mnogo promaši, eto dođe ta kazna, pre ili kasnije neko nepisano fudbalsko pravilo i ponovo se obistinilo večer. Ima još dosta do kraja, naravno Partizanu bi sada mnogo značio bar jedan gol, zato bi bilo drugačije pred revanš na njihovom stadionu.